Наша баня. Права оаза мира. Moderna ustanova socijalne zaštite za stara i odrasla lica. U raskošnom okruženju i prelepom ambijentu. Opremljena luksuznim smeštajem i najsavremenijom opremom. Najbolji uslovi da naši najmiliji provedu zlatno doba. Kvalitetno, spokojno, u druženju i uživanju. Stručno medicinsko osoblje pruža najviši nivo nege i kontinuiranu psihosocijalnu podršku u svakom trenutku. Kompletan tim je na raspolaganju svakom korisniku i prati sve njihove potrebe i želje. Pravi izbor za naše bake i deke. Naša banja. Neka i starost bude radost. Dom kulture Studenica Ušće u subotu 6. aprila priprema jednu zanimljivu manifestaciju. Tačnije u pitanju je osma spotra veterana folklora Ušće 2024. A više o programu reći će nam naša gošća Anđelija Stepanović, direktorka Doma kulture Studenica Ušće. Dobrodošli. Bolje vas našla i hvala vam u ime Doma kulture Studenica iz Ušće na dobrodošlici. Ono što nas zanima je, s obzirom da je ovo još jedna tradicionalna manifestacija koju organizujete negde u ovom periodu, šta će to naši sugrađani i Ušćani moći da vide u subotu 6. aprila? Prethodnog puta kad smo razgovarale, baš ste me pitali o tome, pošto jer je posvećenost izuzetna, hoće li biti još ovakvih manifestacija kad je bio godišnji koncert. I evo, nije prošlo ni mesec dana, imamo jednu divnu manifestaciju, a to je tradicionalna osma smotra veterana folklora Ušće 2024. godine, koja će se odigrati 6. aprila u oči Blagovesti u Velikoj sali Doma kulture u Ušću i svi su dobrodošli. Rekla bih da je ova smotra više onako lokalnog karaktera. Učestvovaće Huda Brašević iz Vrnjačke banje, onda Kulturno-umetničko društvo Kraljevačka riznica, Jošanička banja Milomir Glavčić, Centar za kulturu Žiča, Kulturno-umetničko društvo Jelek iz Podunavaca, Moravac iz Adrana, i mislim da sam pobrojala sve. A razlog tome što je ovo, kažem, lokalnog karaktera, jeste problem smeštajnog kapaciteta s kojim se borimo, jer je Ušće malo i nemamo neki veliki hotel ili motel gde bismo smestili goste i da se pokažemo kao domaćini, što zapravo jesmo. Ali se nadamo da ćemo do sledeće godine rešiti taj problem. Imate i goste iz Trebinja. Da, njih sam htela posebno da najavim, hvala vam. Jer ipak dolaze iz velike daljine, ipak su naši dragi gosti s kojima održavamo jako, jako lepu tradiciju. Oni dolaze kod nas u ovo vreme, mi idemo njima u goste krajem juna. Biće tu i prijem kod gradonačelnika, biće tu 3 dana i potrudit ćemo se da im pokažemo znamenitosti našeg grada, vodit ćemo ih u Gradac, u Žiču, naravno u Studenicu, pokazat ćemo im čari Mataruške banje i Jošaničke banje, jer kažem, 3 dana su tu, tako da će biti dovoljno vremena za sve. Da li će i oni nastupiti ili dolaze isključivo kao gosti? Naravno, sa čuvenim igrama iz Trebinja. Oni se zapravo zovu ansambl nacionalnih igara Jovan Dučić iz Trebinja. I oni će nastupiti čak sa nekoliko koreografija. Ali bez obzira na to što je nešto manje folklornih ansambala, očekujte sigurno jedan bogat program, jer su to iskusni igrači koji će da naprave sasvim sigurno jedan spektakl.
Mi znamo da je uvek puno kada su ovakvi koncerti u pitanju i kada je u pitanju Dom kulture Studenica Ušće, samo je važno da kažemo i u koliko sati počinje ovaj koncert. Eto, to sam propustila. U 18 časova počinje koncert u velikoj sali Reku Doma kulture i ja pozivam sve koji su u mogućnosti da dođu i vide na delu iskusne veterane, i što naše, što iz okoline, što iz Trebinja. Hvala vama na ovom gostovanju. Hvala vama.